Svetski dan televizije zvanično se u celom svetu obeležava od 1996. godine, kada je rezolucijom od 17. decembra tu odluku donela Skupština Ujedinjenih nacija. Televizija ili u bukvalnom prevodu gledanje koje obuhvata i slušanje na daljinu, u gruboj eksperimentalnoj formi postala je dostupna početkom 20. godina prošlog veka. Posle Drugog svetskog rata ona poprima poboljšan oblik i postaje sve prisutnija širom sveta, pre svega u Sjedinjenim Američkim Državama i Velikoj Britaniji. Televizija nije samo glavni izvor informisanja i uticaja na široki auditorijum, već u dobroj meri olakšava društvenu i kulturnu komunikaciju. Evo šta su građani Niša rekli o tome šta bi to voleli da gledaju na televiziji. Najviše dečji program voli, ali onaj pravi dečji, kao što je ranije bilo kockice i sve ono, znači, deca nemaju ništa, bukvalno, po meni. Sport malo više, hvala. Domaći sport, svetski, šta biste... Domaći utakmice neke i tako. Više nešto za decu, a ne... Ove emisije sa što idu, te uživo da se ukinu, a više edukativno za decu. Volila bi, eto, čisto da ima malo više kulturno-umetničkog programa, znači, ne samo reality i te stvari, mene to ne zanima iskreno, znači, više zabave. Više domaćih serija, imamo poznate naše pisce, dobra dela i to više. Dobro da ste me to i pitali, baš sam sinoć pomislila. Živimo u vremenu gde je sve prepuno reklama i proizvoda i prosto samo razvijaju jedno potrošačko društvo i samo nas bombarduju sa tim. Znači, ako okrenete programe, znači, hoćete jedan, drugi, treći, vi odmah naletite na reklamu. Treba apsolutno druge stvari malo da se ne reklamiraju, nego da se prosto puste da na jedan način kroz sve to može da se edukuje narod. Građani Niša su u dobroj meri zadovoljni informacijama koje dobijaju putem televizije, ali također smatraju da nedostaje malo više edukativnih sadržaja.